Kod pripreme ove torte prvo ću otopiti 200 grama čokolade za kuvanje. Uradit ću to na ovaj najsigurniji način, a to je da u jednu posudu sipate vrelu vodu i da od gore stavite posudu sa čokoladom. Ostavite ovako da odstoji nekoliko minuta pa promešate. Za one malo iskusnije, mikrotalasna ili otapanje na pari. Kada se čokolada otopi, obavezno je ostavite da se prohladi. Sljedeće što radim je da umutim ovu jednu gotovu smesu za krempite. Obično sam je mutila, ako ste gledali neke prethodne videe, sa 600 ml mleka, ali ovaj put ću uraditi to sa 800 kako piše na pakovanju. Zašto? Jer ću dodavati crnu čokoladu koju sam otopila, pa će ona dodatno da stegne celu smesu. Cijela ova smesa je ovako nešto ređa, ali tako i treba da bude, jer ona kako stoji, tako se steže. Uzimam sad drugu posudu, pa u njoj mutim 500 ml biljne slatke pavlake. Ova slatka pavlaka je zaslađena, tako da ja neću dodavati šećer. Ko dodaje onu mlečnu, slobodno neka doda šećera po ukusu. Ni slatku pavlaku neću čvrsto mutiti, već samo ovako blago, zato što ću je dodavati tamo u onaj fil od krempite, pa da je ne premutim. Sada morate biti nešto pažljiviji, da ovu čokoladu sipate odmah u metlice od miksera dok mutite, kako vam se ne bi stvorile grudvice. Ostavite ovako mikser, pa ovo sad sve što je preostalo tu istresete gde je mikser mutio. Posebno vodite računa zato što ova smesa sa krempitom se muti sa hladnim mlekom, pa da ne dobijemo baš mnogo grudvica. Kada kažem grudvica, mislim na grudvice čokolade. Nije strašno, malo ćete i grickati. To otprilike ovo sad što vam ostane ovdje ovako sa strane. Nije ništa strašno, ali ta čokolada se već stegla. Sada ću tu polako da dodajem ovu slatku pavlaku i da mutim sve zajedno. Dodat ću jedno 2-3 puta. Ujedno, ovo vam je jedan od najjednostavnijih čokoladnih kremova. Nemojte da se uplašite sad zato što sam ja rekla da morate da vodite računa sa čokoladom zbog grudvica, samo je ohladite. Sad ćete da vidite jedan od najlepših čokoladnih filova, najjednostavniji, a tako penast i vazdušast. Pogledajte. Sljedeće što radim je da uzmem onu posudu od mućenja slatke pavlake, nećemo prljati drugu, samo ovako malo ove ivice obrišem, pa stavim 200 grama običnog šlaga u prahu, može šlag krema, pa sipam 300 ml mleka i sad to sve zajedno umutim. Sljedeće što nam je potrebno je 2 ova pakovanja turskog keksa po 300 grama. Keks zatim delim na 4 dela da imam 4 sloja, da mi glume 4 kore. Taman svaki ovaj jedan red vam je jedna kora. Za slaganje torte uzmete tacnu, pa ređate keks, fil, šlag ili uzmete ovako jedan pleh. Pa na dno stavite foliju, kesu, šta god imate. Lepo ovako to sve zašuškate i sad ređate red keksa. Ovaj keks je jako tanak, pa ga nije potrebno umakati. Znaju već oni koji su sa njim radili. Slažem ovako sad jedan red ovog keksa. Pa tortu kada budem vadila iz pleha, duplo ću je okrenuti na tacnu. 2 puta. Radite onako kako vam je jednostavnije. Ako imate obruč, stavite obruč na tacnu, pa radite tako. Meni je ovako najlakše. Ovo je jedan veći pleh. Dno je 35 puta 25 cm. Tako da znate, ako se budete odlučili da radite isto što i ja. Ovaj keks je odličan za uklapanje zato što se jako lako lomi.
ne pukne onako gde on hoće, nego gde vi hoćete. I sad stavimo jedan deo fila. I polako razvlačimo, zato što ovaj keks nije natopljen, morate polako fil da razvlačite. Od gore stavljam jedan sloj šlaga. Imam ideju. U ovaj šlag možete da dodate jedno 200 grama plazma keksa i da dobijete jedan potpuno drugi fil, koji će sigurno biti fantastičan. Znate, kao onaj za čokomoko tortu. Na taj sam mislila. Sad naravno red keksa. Tadam, sve sam uklopila. I idemo sad opet i ovo na novo. Ovo vam je, verujte mi na reč, jedna velika, bogata torta. Pa ja ne znam koliko bi moglo da ima kila, pošto ja ne prodajem kolače, pa onda ne znam ni koliko teže torte. To me najbolje saberete sastojke. Sad, pošto ovako sad sve popunim, prekriću cijelu tortu sa folijom i odneti u frižider da se ohladi. Tortu sam ostavila nekih 5-6 sati u frižideru da odstoji. Možete da ostavite i preko noći, onda će još bolje da omekša. Ukoliko vam ovaj keks nije omekšao, možete da ga prelijete sa malo mleka, ali ja mislim da to neće biti potrebno. Sad ću samo da odvojim ove ivice. Kako bih tortu lakše okrenula, moram da odvojim. I pripremite 2 tacne. Jednu, što bi se reklo, bez veze i jednu na kojoj će ta torta biti poslužena. Sad prvo okretanje. Prvo okretanje vam i nije bitno. Ajde, izađi. Ovako je sad torta naopako, ali možete tako da je ostavite. Naopako je u smislu da je šlag gore, a krem dole. To bi bilo to. Možda samo cijelu tortu malo da pomerim, što je nemoguće. Kako okrenete, okrenuli ste. Pa i... Sad uzmemo pa sve ove ivice ovako fino zagladimo da imamo sve ćoškove. Tortu nisam nikad merila, ali za sve postoji prvi put, pošto ja torte ne prodajem, pa za one koji žele da znaju koje je težine, tačno 3 kg. Ovo je običan šlag krem sa kojim premazujem, tačnije kombinacija šlaga i šlag krema. Zato što sam kupila običan šlag u prodavnici i uvek je bilo na 200 grama šlaga, 300 ml mineralne ili obične vode kao i mleka. Hladno, naravno. Ovaj put to nije tako. Na 200 grama 200 ml. I ne znam zašto je to tako. Zašto je toliko slabiji šlag. Da li se to vama dešava? Neću se ništa specijalno oko ove torte truditi sa dekoracijom, samo ću staviti šlag i malo špricem ukrasiti, čisto da ne bude ovako golišava. Ovo je torta za nas, pa ne moram da trošim previše vremena. Da mi se ne vide ove štrafte, ja uvek nečim pospem ovako od gore. Rešim sebi sve probleme jednostavno. Nekad su to orasi, lešnici, keks,
čokolada šta u tom momentu imam. Tako da, eto vam jedne male cake kako da se lako snađete i da vam torta izgleda perfektno iako je ispod puna linija. Naprimjer tako. I sad imam ovdje još neke šećerne bobice koje ću tako malo da pospijem od gore. Jest da nije neki kontrast, obično idu na crno, ali će poslužiti. I to bi bilo to, torta je gotova.